Zadušnice. Nenad Neša Belobrđanin. Na planini moćnoj još uvek postoji selo malo sneno, rosom umiveno. Potok još žubori i pevaju ptice, al od ljudi ono je sada napušteno. Živeli su nekad tamo moji preci i čuvali rado svoju dedovinu, koju u nasleđe davali su deci i spremni su bili da za nju i ginu. Onda ipak dođe neko drugo vreme, živelo se bolje širom belog sveta, gasile se kuće, umirali stari, deda Mirko umro je zadnji prošlog leta. Dok polako vozim putem trošnim starim, rukom brišem suzom umiveno lice. Odlazim iz sela koje živi samo jednom u godini kad su zadušnice.